Oni sjajnu atmosferu prenose na svim njihovim nastupima. Evo tako je sad i kod nas u studiju. Kod nas su tri čoveka koja čine dva segmenta u njihovom bendu i sva trojica na kraju objedinjuju u jedno jedinstvo. To su Ćira, Elvis i Peđa. Dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Dobar dan, bolje vas našli. Kažem, čuli smo da je dobro raspoloženje na nivou. Malo sunce, malo tako, malo tako ste se rodili, jel da? Jeste, pa po prirodi smo baš takvi. Rekla sam dva segmenta, zato što su dva instrumenta u pitanju. Vas je trojica, ali dva instrumenta. Dve violine i klavijatura. Klavijatura, tu je bos, da kažem, celog benda. Jel jeste? Ali dogovor je nekako pa ne, među svima vama. Pa ne, dogovor je između svih nas, tako da nema jedan instrument kao glavni, drugi nije. Da. U principu, svi su glavni. Svi su glavni. To su tri instrumenta, ali vas faktički, zato što ja i on sviramo Jedna violina. Da. E sad ovako, vi ste ljudi koji žive bukvalno život na točkovima. Vi radite svaki dan, kod vas nema vikend, petak, subota, nego od ponedeljka do nedelje vaši su radni dani. Koliko ste umorni i da li ste nekad sednete i kažete, ja sam se zasitio, ja nemam više snage da nastupam i da putujem toliko. Da nije vaše šminkernice sad ovde, videli bi koliko smo umorni. Ja sam već umoran. Isto do doviđenja, ostaće članovi benda, a vi to odmorite, ako može tako, da učinimo ustupak. Dobro, hvala Bogu našim šminkerima i oni nama pomažu, ne samo vama. Ali ono što mene zanima, kuda danas, posle emisije? Pošto je rekla svaki dan, je li danas taj dan kada se... Pa danas nam je vikend kad smo malo slobodni, jel te, do petka, da? Petak. Znači još samo sutra. Jeste, još samo sutra. Onda idemo ovde, 31. sviramo ovde u Srbiji. I odmah posle toga idemo za Beč i tako dalje, i tako dalje. Mislim da smo prošli put kad ste bili ovde kod nas pričali o tome gde vas ima više, gde vas ima najviše. Koji je to kraj u kom ste najzastupljeniji? Da li više inostranstvo ili više domaći teren? Pa više je inostranstvo u principu, a domaći teren je više onako preko leta. Znači, više smo zastupljeni tu kad se svi oni iz inostranstva vrate ovde. Sjate u majku Srbiju. Znači, to je juli, avgust i možda početak septembra, eto tako. Inače, ostalih 9 meseci, koliko mogu da izračunam ovako na brzinu, smo više pre... Dobro, matematika ide peđe od ruke. Pa zbog deljenja para. Kad delite pare, jel dođe tu nekad do nekih... Evo Ćira glavne, zato što... Znači on je finansijski direktor. Ja većinom uvek delim na ravne časti, tako da nema... Nema tu nikakvih problema. Jedna tebi, jedna meni, jedna meni, jedna tebi. Dve meni, jedna jedna. Pa dobro, to je tako negde i... To tako negde i treba da bude. Ipak se zna ko je gazda, što se kaže. Ne, u principu svi delimo na ravne časti, tako da svi podjednako radimo. Tako da nema izuzetaka. Ista vam je muka, iste su vam financije, isti obim posla, tako da nema tu... Sve je potpuno isto. E sada, zanima me kad je teren u pitanju. Tu se pokazuje ko je dobar instrumentalista, ko je dobar pevač. Kako, pretpostavljam da ste zauzeti koliko unapred? Pa imamo po par meseci, a možda nekih termina ima čak i za godinu dana. Je li tako? Unapred. Da. Znači, ko će da se ženi, udaje, pravi... Naprimjer, ovde kod nas kući se dešava da ljudi koji dolazi iz inostranstva i prave veselje preko leta, oni to zagovore već godinu dana unapred. Pogotovo to juli, avgust, mesec, to su malte ne svi pevači, svi svirači zauzeti, jer stvarno mnogo veselja se pravi ovde. Da, e sad vi ste instrumentalisti, sad ćemo pitamo Elvisa. Da li se desi da imate nastup, a da nemate od pevača nekog, nego ste samo vi tu kao instrumentalisti? I nekako pravite atmosferu, možda čak ponekad i bolju nego kad je neki pevač tu, sa vašom muzikom, sa vašom simfonijom koju stvarate. Desi se x puta, to se desilo baš x puta, ali snađemo se, ja i Peđa dobro i pevamo. Prema tome i tu se snalazimo. Uvek ima neki pevač. Uvek nešto možemo. Ali što se atmosfere tiče, za to smo svi nas trojice, smo ekstra za to. To nema da se sumnja. Da, pa to nema, to je potvrđeno. Hoćemo vas nekad čuti da zapevate ovde kod nas u nekim emisijama. Čim budemo u prilici, desit će se i to. Ne, bolje neka sviraju, nemoj da pevaju. Bolje neka sviraju,
Oni pevaju samo kad nema ni jednog pevača tu, onda moramo tako da završimo posao. Kad je nužda, kad muka natera, dobro. A inače, kad ima pevača, oni samo sviraju i nek dalje sviraju. Nek rade svoj posao, što bi se rekao. Dobro, ali što da ne. Da, recite mi sad, pored brojnih nastupa koje smo evo sad i potvrdili da su prisutni, opet pravite nešto za sebe, to je nešto za vašu publiku. Muziku stvarate, koliko imate vremena za to, a negde bi trebali da nađete vremena prosto da poštovaoci vaše muzike čuju nešto i novo od vas? Pa ja mogu da kažem ovako, sve to nešto što smo snimili u zadnje vreme, za to je zadužen bio Goran, pa i Peđa isto takođe. Doduše njih dvojica to 99% već odrade na nekim veseljima gde se svira. I tako neke delove njihove iz glave, oni to smišljaju i onda tako kad dođu u kući ili tu na licu mesta slože par delova koje bi se slagali i tako da stvore, na primjer, neku numeru. Ali oni to većinom uživo već na nastupima isprobaju da vide reakciju ljudi, kako ljudi reaguju na to. Ako ljudi reaguju na to super, kao što je i do sad ovo bilo što smo uradili, onda to uzmemo pa snimimo. Ako ljudi ono kao ništa, Otpada. Vi ste jedinstven slučaj da vam kažem da je stradi. Obično se prvo snimi pesma pa se onda proverava na terenu da li radi ili ne radi. A vi prvo vidite da li radi. Pa jeste, pevač ne može da isproba to na terenu jer mora kompozitor i autor pesme da mu da tu pesmu da bi on mogao to da proba. Ali u stvari nijedan autor pesme neće da da pevaču pesmu da bi izašao negde sa tom pesmom u javnost. Oko financija se slažete, oko posla se slažete, zanima me oko stylinga. Jel se dogovarate? Pa za danas smo promašili. Vidim da on danas malo iskače. Danas je promašio. Čim sam došao u studio, on je promašio. Čim smo ga malo pustili van naše kontrole, on odmah... Odmah radi kako ne treba. Pa dobro, zato sam i sa usrednjim. Ali dobro, šta smeta? Višak je samo maramica, ako mene pitate, ništa više. Jel tako? Pa dobro, to je zbog sada. A to ide u sad. Tako da ništa nije višak. To je to. Ja ne znam, eto, šta ima veze? Sako, košulja, nema kravatu. A dobro, nismo kao... Nije formalno. Nismo se dogovorili za sako. Rekli smo ne sako. To ćemo sad ovako javnu kritiku. Ne sako. Dobro, on je malo i stariji od nas. Pa, jeste. Ja priznajem, ja. Dobro, on dođe kao Don Corleone, sedi ovako u sredini sako, ma pa neće. A mi izgledamo ovako kao bodyguardi. Eto. Da, hoćemo da napravimo malu pauzu i to jeste muzički presek i čućemo numeru vašu Fancy Čočak. Je li to prva numera? Ja mislim da će prva biti Ciganska krv. Prva Ciganska krv. Je li tako? Ako sam ja dobro. Svakako slušam vašu numeru i vraćamo se nazad u studiju da pričamo.
evo i ovde se vidi ta vaša pozitivna energija. Nasmejani, vedri, raspoloženi i širite dobre vibracije. To je uvek, pretpostavljam, i na svim nastupima, ali i bit će i u novim numerama koje spremate. Jeste, evo sad upravo ćera sprema jednu novu numeru. Uz našu pomoć, malu. E, da čujemo o čemu je. Evo, to će onda. Pa to će biti kolo uz pesmu. Ja sam to nekad radio davno, gde mi je i prošlo normalno i gde sam napravio neko, da kažem, zapažanje moje, da me ljudi prepoznaju po tome. Uradio sam davno jednu pesmu koju je pevao Šaban Šaulić, Jaša Rahmedovski, Zlata i Beki Bekić. Pa sam posle opet jedno 7-8 godina uradio isto jednu pesmu koju je Šaban isto sam pevao. Tako da se te pesme i dan danas pevaju na tim veseljima gde nastupamo i gde sviram. Sad bih hteli da uradimo neku novu pesmu. Pričao sam baš sa mojim kumom. Đani mi je inače kum. U stvari ja sam njemu kum. A i Šaban. Da, kumovi smo. Ako se ne varam. Šabana bi ovaj put izostavio, pošto već dva puta smo i radili to. Da, da, da. Ne, nego kažem što se tiče kumovske linije. Da, da, kumovske linije, da. Možda naši gledalci ne znaju. Da, da, više kumova, da. Tako da imam nešto u vidu, kao pričali smo da peva Đani i Darko Lazić. Da, to su provereni glasovi, tu nema greške. Da, dobro pevaju i normalno dobri smo uvek i sarađujemo stalno i uvek smo maltene i na veseljima skupa zajedno. Pa ćemo sada vidimo, ja se nadam u narednih nekih mesec dana da ćemo i to da ostvarimo, da uradimo. Pa to miriše na neki hit, s obzirom ko će biti. Pa ja se nadam. Jadamo svi. Zato i radim. Jer do sad je bilo, i Goran i ja smo uradili isto tako jednu numeru, kolo pesma gde je pevao Ljuba Aličić i Snežana Đurišić, a Ćira je uradio ovu drugu numeru, pa smo sad rešili ovako nastroje jednu. Da, i to će biti. Pa dobro, ja mislim da je to zagarantovano nešto. Kakva je ekipa, teško da će tu biti neke greške. Pa trebalo bi da bude dobro. Da, eto. Pa nema promašaja. Pa nema, meni miriše na stvarno nešto mnogo dobro. Pitala sam vas u pauzi koliko je bitan naziv za numeru neku. Pa bitan je naziv da bi ljudi, na primer, relativno brzo zapamtili tu numeru kako se zove, da ih na nešto podsjeti, da bi oni zapazili to kolo ili tu numeru. Tako da mora čovek i da povede računa kakav će naziv dati toj numer ili kolu ili već šta. Sarađivali ste sa velikim brojem pevača. Možete da izdvojite nekog od celog tog jata sa kim najviše volite da radite ili sa svima je podjedno? A meni iskreno sa svima je drago da radim. Mada sam do sad najviše radio sa Šabanom Šaulićem, sam najviše vremena proveo radeći, ali da kažem, Šaban, Snežana, Šerif, Đani, Enes Begović, cela ta estrada koja je prošla sa nama, čak šta više i sa Lepom Brenom i sa Cecom. Znači, nemate neostvarenih želja kad je posao upitan? Pa iskreno, što se pevača tiče, ne. Ne. Pa dobro, kad ste radili, ste sami velikani. Što se tiče naše narodne muzike. Jasno, naše narodne muzike, da. A jel imate možda, pošto je sad hiperprodukcija, jel imate negde u glavi da pomislite nekad da uradite nešto sad što se snima, MC-evi, pevači, nešto neki nespojivo sa spojivim, tako da nazovem, da radite sa nekim MC-em ili sa nekim zabavnjakom ili rockerom, da napravite nešto etno. Etno. Da. Imamo nešto. Da, čisto malo neki istup da napravite. Još uvek nam dobro ide ovako, tako da ne bi da kvarimo još uvek. Pa dobro, ne mora da znači da će da se pokvare. U svakom slučaju čekamo vas mi sa svim tim novinama, uključujući tu pesmu u saradnji sa Darkom ili Đanijem ili možda sa obojicom, a možda i taj neki etno. A do tada slušamo opet neki spoj nespojivog. Jovana je pomenula da volite i to da radite u Fancy Čočaku. Može? Može. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Hvala i vama.